U susret Dečijoj nedelji u osnovnoj školi Sveti Sava u Velikim Crljenima realizovano je nekoliko radionica, a učenici drugog, trećeg i četvrtog razreda za svoje najmlađe drugare koji su ovog septembra po prvi put seli u školske klupe pripremili su priredbu dobrodošlice. Pavle Jovanović. Koji si razred? Prvi. Evo, tek je počela školska godina. Kako ti se sviđa u školi? Super je. Je li učiteljica dobra? Da. Je li već bilo nekih ocena ili je bilo komentara? Kako se snalaziš? Jeste učili neka slova? Šta ste do sada radili? Pa, učili smo slovo, slovo S, slovo S, slovo i još neka slova. Učili smo slova. Dobro, a iz matematike? Imao sam testove, dobio sam maksimalan broj bodova, uvek. Pa je li već sad znaš u prilike koji bi predmet mogao da ti bude omiljeni? Da. Koji? Matematika i fizička. Matematika i fizička? Da. Dobro. A kako se ti zoveš i prezivaš? Maksimilijan Ilić. Kaži mi, kako je tebi u prvom razredu? Okej. Okej, a koji je tebi omiljeni predmet? Pa meni je omiljeni predmet matematika i bukvar. A kažem, je li ima nekih problema onako sad u početku? Šta misliš, hoćeš negde nešto malo teže da savladaš ili ti je sve lako? Sve mi je lako u matematici, malo u bukvaru je malo teže, ali sve okej. A kako ide kod tebe, kako napreduje pisanje? Pa, samo moram slova malo bolje da pišem, ali znam redosled. Znaš redosled. A dobro, reci ti meni ono što je najvažnije, kakvi su drugari? Pa, okej. Je li ima problema kod kuće? Šta kažu mama i tata? Jel su ljuti na tebe? Jel učiš i kod kuće ili sve završiš u školi? I kod kuće. Mora i kod kuće da se radi. Da. Pa dobro, Maksimilijane, imaš li ti vremena da se igraš uopšte? Pa imam. Ali ne baš mnogo? Ne baš mnogo. Pa dobro, bit će vremena. Hvala ti puno. Sofija Dimitrijević. Sofija, to ti si prva devojčica u prvom razredu sa kojom danas razgovaramo. Kako je devojčicama u prvom razredu? Pa super, onako, baš i lijepo. A šta ste vi to danas imali ovde u školi? Pa priredbu, trećaci i četvrtaci su nam recitovali pesmice. Kaži mi sad ovako u poverenju da niko ne zna, sad kad je počela školska godina, je li ima neki sladak dečak, jer se već javljaju i prve ljubavi, pošto sam sad malo gledala u predstavi, pominju se i neke prve ljubavi u prvom razredu. Ne, nema baš kod nas poveti. Još uvek ne, a? Ne. Misliš da će toga biti kad budeš bila tamo malo ono stariji razred? Da, mislim da će toga biti. A reci mi, koji je tebi omiljeni predmet u školi? Pa fizičko i matematika. A kako je učiteljica, dobra? Da, dobra. Je stroga? Ne, baš mi se sviđa. Stefan Usanović. Kaži mi, kako ti se zove učiteljica? Učiteljica Goca. Dobro. A reci ti meni, Stefan, koji je tebi omiljeni predmet? Pa muzičko i fizičko. A je li postoji nešto što ti baš onako, da si video na početku da ti to baš i nije, neće biti neki od omiljenih predmeta? Pa da, pa sam razmišljao fizičko i učenje. Aha, pa voliš da učiš ti? Da. Voliš da učiš. A šta ne voliš da radiš u školi? Jel postoji nešto što mora da se radi u školi, a ti baš ne voliš? Da, volim sve. Voliš sve. A jel moraš i kod kuće da učiš da bi stigao sve da zapamtiš? Da. Da ti pomaže neko kod kuće? Da. Pomaže ti? Da. A kaži mi, kako su tebi, kako ste zadovoljni drugarima, ekipom, odeljenju? Super. Nebojša Stevanović. Kako tebi u školi? Pa dobro. A jel ima nešto da nije dobro? Ne. Je li ima nešto da bi ti možda promenio sad, da možeš da si ti neki glavni, ništa ne bi menio, sve super. A kako su ti drugari? Dobri. Je li imaš neki najbolji drugari ili nije? Ko ti najbolji drugari? Pa svi. Svi su ti najbolji drugari, imaš neki najbolji drugari. A kaži mi, jesu druži dečaci i devojčice u školi? Pa, puno nekad. A ko je bolji dečaci ili devojčice? Oba, isto. A li ima duži baba? Poneki. Ili bude ponekad u